Dobro večer, uvažene dame i gospodo, vaše ekscelencije, dragi prijatelji. Hvala vam što ste večeras gosti Centra za međunarodnu saradnju i održivi razvoj, poznato kao CIRST. Posle dužeg vremena vraćamo se živim događajima po kojima smo postali karakteristični i poznati ne samo ovde u Srbiji, već i širom sveta. Posle konferencije u Londonu, u Parizu, u Njujorku, u Pekingu, u Vašingtonu, u Istanbulu, na nekim drugim mestima. Velika mi je čast da se ponovo nalazimo u ovakvom formatu i to u nedelji u kojoj proslavljamo 9. rođendan Centra za međunarodnu saradnju i održivi razvoj. Ovde smo u Beogradu imali tu privilegiju da budemo domaćini, da omogućimo razgovor sa beogradskom publikom, izuzetnih svetskih intelektualaca. Ovde su bili John Mearsheimer, Joseph Nye, Kevin Rudd, Niall Ferguson, Nouriel Roubini, George Friedman, Richard Haass, Wang Wei, Kishore Mahbubani i mnogi drugi uticajni, značajni svetski intelektualci. Naročito smo ponosni na naš časopis Horizons. Nadam se ste imali priliku da uzmete kopiju ovde na ulazu kada ste dolazili. Horizons, žurnal međunarodnih odnosa i održivog razvoja, postao je prvi naučni časopis, za sada i jedini naučni časopis sa Balkana koji je dostupan na JSTOR-u, na najprestižnijoj akademskoj platformi na svetu. I pred vama je 21. broj našeg časopisa Horizons, koji se bavi ratom u Ukrajini, odnosno posledicama tog sukoba, posledicama na međunarodne odnose, posledicama strateškim, ekonomskim, geoekonomskim i svim drugim posledicama ovog rata kojeg smo danas svedoci. Naslov broja i naslov današnje diskusije je povratak istorije. Na današnji dan pre 33 godine pao je Berlinski zid. A kraj hladnog rata doneo je ushićenje. Znači, krilima je lansirana čuvena teza o kraju istorije. Prvi je lansirao Francis Fukuyama, ali zatim su i mnogi drugi pisali o tome i govorili o tome, o eri trajnog mira u kome neće više biti sukoba i u kome će garantori mira i novih političkih, ekonomskih i bezbednostnih odnosa biti pobednici hladnog rata. Slično ushićenje delili su i savremenici Bečkog kongresa, kongresa kojim su okončani napoleonski ratovi u Evropi. Isto tako i savremenici Versaja, odnosno Versajskog mira, kojim je uspostavljen novi svetski poredak nakon Prvog svetskog rata. Isto se može reći i za savremenike konferencije u San Francisco, konferencije koja je iznedrila povelju Ujedinjenih nacija. Ali istorija nikada ne dolazi do kraja i pobednici jedne ere, garantori mira i garantori odnosa koji dolaze u budućnosti, u decenijama nakon te ere i tih sukoba, pre ili kasnije greše na unutrašnjem planu, na spoljnjem planu i dolazi se do ponovnog uskovitlavanja istorijskih, geopolitičkih, međunarodnih i ekonomskih odnosa. Istorija, kažem, nikada ne dolazi do kraja, ali čovečanstvo danas ima naučno-tehnološki kapacitet da taj kraj zaista izgeneriše. I ovaj rat u Ukrajini koji uzima veliku pažnju svetske javnosti, ili bar dela svetske javnosti, uključujući i ove prostore na kojima mi živimo, izaziva, poziva na
crtanje istorijskih paralela. I sad neki crtaju istorijske paralele u odnosu na ratove Sjedinjenih Američkih Država ili invazije Sjedinjenih Američkih Država na neke zemlje širom sveta. Neki nalaze istorijske paralele u Drugom svetskom ratu. Ja ću s vama podeliti ono što ja mislim da je najbliže istorijska paralela i možda će to neki od vas iznenaditi, moje današnje sagovornike već jeste jer sam se to njima podelio, da je rat u Ukrajini zapravo prvi kinetički rat jednog drugog strateškijeg rata koji će sa nama biti decenijama, a to je hladni rat Sjedinjenih Američkih Država i Kine. Konflikt, odnosno konfrontacija koja će u mnogome odrediti naše vreme, vreme generacije koje dolaze posle toga, Amerike i Kine kao dve najkonsekventnije države u ekonomskom, naučno-tehnološkom, uskoro i vojnom smislu. Amerika to već jeste, ali Kina će to svakako postati u 21. veku. I kao što je hladni rat počeo padanjem gvozdene zavese u Evropi, a prvi kinetički rat u kome su dve suprotstavljene strane uzele indirektno učešće se dogodio na nekom drugom kontinentu, odnosno u Koreji, a posle toga je došlo i do mnogih drugih ratova, tako i uvođenje ekonomskih tarifa za kinesku robu od strane Sjedinjenih Američkih Država tokom Trumpove administracije je označilo početak jedne ere koja po mnogo čemu može biti kvalifikovana kao hladni rat. A da je zapravo rat u Ukrajini prvi kinetički sukob od mnogih sukoba kojima ćemo biti savremenici, a u kojima će te dve najkonsekventnije strane, dva najkonsekventnije svetska igrača 21. veka uzeti indirektno ili direktno učešće, a to su Sjedinjene Američke Države i Kina. I kao što je prvi put da su se u 20. veku dve super sile sudarile i došle na ivicu direktnog konflikta, bilo je oko jednog ostrva koje se nalazi na obalama jedne od njih. To je u 20. veku bila Kuba, a u 21. veku mislim da bi to mogao biti Tajvan. Toliko o istorijskim paralelama, o tome i o poziciji Srbije u današnjim svetskim previranjima. Danas ću imati izuzetnu privilegiju da moderiram debatu između dva istaknuta srpska intelektualca, čovjeka, dvoje ljudi koje, za koje ne može baš da se kaže da su istomišljenici po svim pitanjima, ali mi je veliko zadovoljstvo što su se odazvali na ovu debatu. Ja verujem da bi mnogo više ovakvih debata trebalo da imamo u Srbiji. Moram i da kažem da sam malo razočaran sa svojim razgovorima sa nekoliko desetina prijatelja svojih koji se večeras nisu pojavili zbog toga što imaju ogorčenje prema stavovima ili jednog ili drugog učesnika debate. Koliko je to intelektualno opravdano? I uopšte, kako je stanje debate, dijaloga i razumevanja u Srbiji danas? Kakva je uloga intelektualaca u javnom životu Srbije? I toga ćemo se, nadam se, dotaći. Ovaj razgovor će trajati oko 70 minuta. Pravila su dogovorena. Ona se zovu Oksfordska pravila. Moje pitanje će odgovarati jedan od učesnika, onda će drugi učesnik debate imati priliku da odgovori. Obojica, ukoliko budu želeli, imaće pravo na porepliku od po jedan minut. Nećemo biti u potpunosti do kraja striktni u poštovanju te minutaže, ukoliko se to ispostavi neophodnim, ali računam na vaše razumevanje i na vaš džentlmenski odnos prema vremenu. U tom smislu, ja sam ubeđen da će ova debata biti iskra
nade da je u Srbiji moguće voditi civilizovani dijalog, makoliko ljudi imali različito mišljenje po bilo kom pitanju. Učesnici večerašnje debate su, s jedne strane, moj dugogodišnji prijatelj, nekada i saradnik u Ministarstvu spoljnih poslova, dr. Milan S.T. Protić, istoričar i književnik, bivši gradonačelnik Beograda i ambasador naše zemlje u Sjedinjenim Američkim Državama i u Švajcarskoj, jedan od istaknutih lidera opozicije tokom 90. godina, član DEPOS-a, član rukovodstva Saveza za promjene, kasnije DOS-a, predavač na univerzitetima... Osnivač DSS-a. Sad si mi dodatno porastao u očima, hvala. Hvala na tom podsjećanju. Predavač na univerzitetima širom sveta, počevši od svog alma mater univerziteta gde je doktorirao, to je Univerzitet Kalifornija u Santa Barbari, ali i na drugim univerzitetima u Parizu, u Solunu, u Torontu i tako dalje. Drugi je profesor dr. Milo Lompar, istoričar književnosti, eseista, redovni profesor Univerziteta u Beogradu, predsednik zadužbine Miloša Crnjanskog, nekadašnji direktor politike i potpredsednik Srpske književne zadruge, autor brojnih monografija, studija, eseja i knjiga, od kojih je Duh samoporicanja postala jedna od najčitanijih knjige na srpskom jeziku i stekle neku vrstu kultnog statusa. Na početku želim da zajednički pozdravimo... I član Srpske liberalne stranke. Čestitam na tome. Hvala vam na ovome i bez daljeg okolišanja postavio bih prvo pitanje. Izvini, Milane, ali starijem učesniku ove debate, vezano je za povratak istorije i moje pitanje je da li je invazija Rusije na Ukrajinu zaista poseban i preloman trenutak u međunarodnim odnosima, presedan sa ozbiljnim posledicama po svetske odnose, ili je to nešto već mnogo puta viđeno, uključujući i u ovom veku sa američkim invazijama na Irak ili Libiju, ili nešto ranije sa napadom na Saveznu Republiku i Jugoslaviju i uopšte invazije Sjedinjenih Američkih Država i Sovjetskog Saveza, ali ne samo supersila, već i zemalja kao što su Turska, Izrael ili Kina sa invazijom Tibeta. Drugim rečima, da li je ovo zapravo intervencija jedne vojne sile s ciljem ostvarivanja svojih bezbednostnih, političkih i ekonomskih interesa bez obzira na međunarodno pravo, jer prosto velikim silama tako se može. Da. Ja mnogo ne volim generalizacije jer su one klizave i po pravilu nategnute i netačne. I moram ovde da primetim da stavljanje Bečkog kongresa u kontekst u koji je stavljen nije uputno, nije čak ni precizno, zato što je Bečki kongres restaurirao poredak od prefranske revolucije u Evropi, Napoleonovih ratova, tako da se on ne uklapa u ovu ideju koju je Vuk ovde izneo. I ovo poređenje sa Korejskim ratom mi ne deluje dovoljno ubedljivo. U krajnjoj liniji, ta podela do koje je došlo na Beše 38. paraleli između Severne i Južne Koreje pre koliko 60 godina, svedoči o tome 70 kako ljudi, isti narod, živi u Severnoj Koreji, a kako živi u Južnoj Koreji. Rat u Ukrajini. Meni se čini da su se iluzije koje su mnogi zapadnjaci imali, naročito u Americi, ali i u Evropi, da se raspadom Sovjetskog saveza i padom Berlinskog zida, pod navodnicima, Rusija promenila, da to više nije ta sila, taj mentalitet, taj pogled na sve, ta ideologija koja je vladala
od 1917. godine i da je to sad postao partner, da upotrebim njihov izraz, u međunarodnim odnosima s kojim Zapad, pogotovo Amerikanci, postižu najviši nivo saradnje i razumevanja. Prisustvovao sam pre 20 godina jednoj večeri na kojih je Viktor Orban, i tada predsednik vlade Mađarske, ubeđivao kako u tome greši. Da bi danas on bio vrlo blizak ovom zlom patuljku u Moskvi. Dakle, meni izgleda da je ovo početak obnove Sovjetskog saveza. Nažalost, tamo u Moskvi nisu razumeli svu pogubnost i pogrešnost politike koju je vodio Sovjetski savez, držeći pod svojom knutom i vojnom upravom čitav niz zemalja i naroda u istočnoj Evropi. I da su oni, čim su se tog gvozdenog zagrljaja oslobodili, potrčali da se pridruže NATO u Evropskoj uniji, tražeći kod njih spas od potencijalno novog, pokazalo se ispravno, opasnosti koja može da dođe sa istoka. Mi uvek zaboravljamo da tamo žive neki ljudi od Baltičkih republika pa do Bugarske, među kojima su većina Sloveni, ima i pravoslavnih, i da svi do jednog beže, mrze patološki ili se užasno boje pretnje koja dolazi iz tog nekad Sovjetskog saveza, a sad obnovljenog pod imenom jedne od federalnih jedinica koja je sačinjavala Sovjetski savez. Napad na Ukrajinu pokazuje meni jednu stvar, vrlo prostu. Da je Ukrajina pogrešila što nije iskoristila moment kad je mogla i ona ušla u NATO. Da je članica NATO bila, ovo se sigurno ne bi dogodilo. I činjenica što i Finska i Švedska, dve zemlje koje su simboli neutralnosti kroz istoriju, simboli neutralnosti. Finci su imali dosta loše iskustvo s Rusima 40. godine posle sporazuma Molotov-Ribbentrop. Šveđani su istorijski takmaci bili, ali i partneri Rusima. I takve dve zemlje danas traže prijem u NATO. To za interese Ruske federacije, kako ih ja vidim, je pogubno. Oni su morali da shvate zablude sovjetske politike. A još jednom da ponovim, jedna je ruska istorija do 17. godine, druga je od 17. godine. Nema kontinuiteta ni u čemu, jer je ono carsko presečeno u korenu i nikad se više nije obnovilo. Dakle, ovo što se dešava u Ukrajini, to je isti onaj mentalitet sovjetski, crvenoarmejski, koji je istu tu Ukrajinu napao i po završetku Prvog svjetskog rata i pune 4 godine se tamo vodio krvav rat koji se na kraju završio porazom Ukrajinaca i stvaranjem ove današnje Ukrajine kao Sovjetske republike i sovjetskom kontrolom nad njom. Čak ni Belorusija, koja je danas najpouzdaniji, najbliži saradnik, da ne kažem sluga moskovskog režima, ne želi da se vrati u sastav Ruske federacije. Između Belorusa i Rusa manja je razlika nego između ovih proruskih Ukrajinaca i Rusa. Pa opet neće. Dakle, hvala ti, Milene. Sada ću dati priliku, profesoru Lomparu da odgovori. Padom Berlinskog zida završio se ideološki sloj savremenog sveta. Sukob komunizma i kapitalizma kao dve vodeće ideološke formacije u 20. veku okončan je pobedom zemalja koje su zalagale se za vrednosti i oblike kapitalističkog poretka
I meni se čini da smo mi ušli u jedan novi istorijski period u kojem se ponavlja nešto, ali u istoriji koja se naravno vraća i nikad nije završena, i kada se stvari ponavljaju, one se ne ponavljaju u istoj meri i na isti način. Tako da smo mi sada, po mom osjećanju stvari, odjednom počeli da gledamo kako isplivavaju do pada Berlinskog zida zapretane ploče kulturno-civilizacijskih osobenosti. To je Samuel Huntington vrlo precizno, vrlo rano, mislim 1992. godine, u jednom članku, a potom i u svojoj knjizi Sukob civilizacija na tragu jedne duge tradicije kulturno-istorijskog razumevanja istorije od Nikolaja Danilevskog preko Oswalda Spenglera, Arnolda Toynbija, to su sve tradicije koje su se utkivale u to viđenje sveta, oblikovao. Tako da se meni čini da je ovde reč o tome da moramo da vodimo računa o tome da je sada na delu borba ne unutar različitih poredaka, nego unutar različitih tipova kulturno-istorijskih osobenosti i vrednosti. Ta borba ima različite vidove, u nju se utkiva tehnološko stanje savremene svesti, koje je mnogo drugčije nego ranije, koje u mnogo čemu menja osjećanja i shvatanja sveta, a s druge strane ostaju i neki stalni interesi koji imaju svoje značenje. Ne možemo prenebregnuti da je od 1945. godine pa do danas u raznim oblicima, ideološki na ovaj ili onaj način motivisanim, najviše ratova, pučeva, obaranja obavila politika Sjedinjenih Američkih Država. Tako da je politika Sjedinjenih Američkih Država jedna izuzetno agresivna politika koja pod razumevanjem razume diktat, pod prijateljstvom razume naredbe i na neki način to širi onoliko koliko može i koliko je u prirodi same moći. Možemo mi o tome misliti kako hoćemo i vrednovati kako nam se čini da je prikladno, ali politika Sjedinjenih Američkih Država je nesumnjivo dejstveni oblik epohalnog kretanja moći i to je nešto što ima više svojih sadržaja. Postoji vojna moć, postoji politička moć, postoji kulturna moć, postoji različiti oblik i tip tehničke moći i to je nešto što upravlja i događajima u Ukrajini. Dakle, ja smatram, kao i autor u ovom vašem broju časopisa, koji mislim da zaslužuje svaku pažnju i poštovanje, da je osnovni razlog u tome što politika Sjedinjenih Američkih Država nije nastavila politiku koja je dobila hladni rat, a to je politika kombinovanja pritisaka i određenih oblika, evo da kažem tako grubo, ideološke obrade svesti, javne svesti. Dakle, nije strpljivo pokušavala da prodre unutar jednog sveta koji je drugčiji, niti da ga na neki način oblikuje na drugi način. Tako da se meni čini da je to izraz možda unutrašnje krize samih Sjedinjenih Američkih Država. A s druge strane, ako bi govorio o reakciji Rusije koju smatram odbrambenom, mogao bih da izrazim jedno čuđenje koje mi se čini da je trajni deficit ruske politike, a to je nedostatak kulturne politike. U državi koja ima oko 25 ili 30% ljudi koji se određuju u narodnostnom smislu kao Rusi i koja ima 70% stanovnika koji govore ruskim jezikom, čini mi se da jeste izvestan neuspeh i to ne mali ako vi posežete za odbranom, ja to tako vidim, svojih interesa u vojnom smislu, a ne u smislu kulturno-propagandnog otpora, dakle opet otpora, gde vi imate tle koje se tom otporu može pojaviti kao saradnik. Tako da bih ja na ovaj način postavio svoj odgovor na vaše pitanje. Hvala puno i sad ćemo preći na drugo pitanje. Ovaj put replike ćemo preskočiti zbog toga što i
I Milan i profesor Lompar su malo preterali sa svojim inicijalnim odgovorima, apelujem na njih da budu kraći i sažetiji u odgovorima, ne bili imali priliku za ove... Tek smo se raspričali. Za ove munjevite replike, ali bit će ih. Samo vas molim da pokušamo da ostanemo u okviru onoga što smo se dogovorili, a to je 4 minute za svako pitanje. Postavit ću vam pitanje o mestu Srbije danas u ovim prevrenjima. I sada vi prvi, profesore Lompar. Moje pitanje je, da li u ovakvim okolnostima ogromnog medijskog, političkog i ekonomskog pritiska koji proživljavamo, da li Srbija sebi može da priušti nesvrstavanje, s obzirom da njeno neposredno geografsko okruženje, kao i glavni ekonomski partneri, to od nje očekuju. Pokazalo se da je kapacitet Ruske federacije da projektuje konvencionalnu vojnu silu nešto ograničeniji nego što je većina ljudi u to verovala, da bez ograničene mobilizacije praktično nije u prilici da obezbedi čak ni celokupnu teritoriju anektiranog Donbasa. I onda se postavlja pitanje kakvu vrstu pomoći i podrške bi mogla da napravi dalje od svojih granica, recimo negde na Balkanu, imajući u vidu istorijsko savezništvo Srbije i Rusije, kao i podršku Rusije Srbiji na diplomatskom planu, kada je reč ne samo o Kosovu i Metohiji, već i o nekim drugim pitanjima. Kako je to u tom složenom okruženju pritisaka i realnosti vidite? Gde je tu mesto Srbije i šta nam je činiti? To pitanje ima dva aspekta. Jedan je unutrašnje politički. Da li je Srbija u stanju da postoji kao država koja može voditi spoljnu politiku? Meni se čini da postojeća vlast je učinila sve da za Srbiju nema dobrih odgovora na ovo pitanje. Ona je, prosto rečeno, unutrašnji sadržaj države učinila deficitarnim i u nacionalnom i u demokratskom smislu, a to znači hipertrofija nacionalnih sadržaja smenjena je hipertrofijom autoritarizma, pa onda obrnuto, tako da mi u suštini se krećemo u jednom pravcu koji ne obećava dobro rešenje. Ja taj pravac vidim kao izbor između pristanka na gubitak potpuni samopoštovanja i na druga mogućnost je život u ropstvu. Dakle, meni se čini da bilo koji od tih izbora nosi sa sobom teške traumatske posledice i da je to glavni rezultat odsustva unutrašnje svesti o mogućnostima da se vodi drugčija politika. Prema tome, bilo da pristane na ovaj diktat koji iznose Sjedinjene Američke Države, bilo da mu se odupre, meni se čini da ova vlast može da odvede zemlju samo u krizu. Hvala, profesore. Gospodine Protiću. Da, stara istina da je spoljna politika posledica, rezultat unutrašnje. Ja sam teo time da počnem. U kakvom se činjeničnom stanju Srbija i naš narod danas nalaze. Biološki, mi po ovom najnovijem popisu danas imamo 850.000 ljudi manje nego pre 10 godina. Nama će se ove godine roditi 61.000 beba, a umreće 114.000. Nama su najbolja deca već decenijama po belom svetu. I to krvoliptanje mi ne možemo da nadoknadimo. Nama su puste i južna i istočna Srbija. I Albanci koje mi doživljavamo kao svoje vekovne i nepomirljive neprijatelje izlili su se i na drugu stranu autoputa ka Severnoj Makedoniji. Sasvim prirodno, zato što je taj deo Srbije potpuno napušten. To je stanje biološko. Stanje intelektualno nikad gore nije bilo.
Mi smo ponosni kad Beogradski univerzitet kao vodeća obrazovna institucija u ovoj zemlji uđe na listu od 500 univerziteta na svetu. U skorije vreme nije stizao ni među 500. Šta je onda ostalo za druge škole? Na kom je onda mesto univerzitet u Kosovskoj Mitrovici? I kakve mi intelektualce proizvodimo u ovoj zemlji? 80% dece u osnovnoj školi su Vukovci. Pola od njih ne zna Pitagorinu teoremu. Prosečan Srbin nikad nije čuo ni za Hajduk Stanka, ni za Stojana Mutikašu, ni za Gorskog cara. Ne zna čiji je stih Stojite Galije carski ili Iskopaše ti oči lepa sliko ili Ko udara tako pozno. 200 metara odavde nalazi se Trg Republike i na njemu spomenik jednom monarhu. Već samo po sebi nenormalno. 9 od 10 prolaznika ne zna ko je na spomeniku i to mesto zove Kod konja. Mi smo jedini narod na ovoj zemaljskoj kugli kome Nova godina dođe pre Božića. Ako je u kuće prijima i deci poklone donosi ona sovjetska nakaza od Deda Mraza. Ovde više nema Božić Bata. Nema ni Svetog Nikole. Kao što ga ima u svem hrišćanskom svetu i kao što ga je nekad kod nas bio. Stanje moralno. Mi se nalazimo na samom dnu. Ovde je normalizovano, legalizovano da se krade, da se otima, da se laže, da se obmanjuju. I druge i sebe. Ovde je uspešan onaj ko se snašava, ne onaj koji pošteno zarađuje. Onaj što je pošten, taj budala. Nama je normalno da sebi dajemo veće prava nego drugim. Sebi individualno, svojim potomcima, a da druge gazimo. Na što ova zemlja izgleda, svedoči vam parlament, pa to su Srbi. I na jednoj i na drugoj strani. To su Srbi. I to većinski Srbi. I četvrto, ekonomsko stanje u ovoj zemlji je katastrofa. Mi već decenijama više trošimo nego što zarađujemo. I onda moramo da idemo po svetu da kukumavčimo milostinju. I da uzimamo kredite da bismo pokrili i živeli bolje nego što zaslužujemo. Nego što možemo. Iz takvih uslova, iz takvog stanja u kakvom se ova nacija nalazi, i ne da ne možemo da vodimo spoljnu politiku, mi moramo da vodimo računa o tome da ćemo kao narod opstati i na šta ćemo kao narod ličiti. Da ustanu naši preci, naši pradedovi, naše prababe, ne bi nas prepoznali. Ni kojim jezikom govorimo, ni kako se ponašamo, ni kakve običaje gajimo. Ništa od toga nije onako kako je nekad bilo. Ovo je neko novo komponovano srpstvo. U kom se sve vrti oko teritorija, u okviru Titovog socijalizma. Kome robujemo i dan danas. Ovde se i dalje zove Republički statistički zavod, Republička izborna komisija, Republička skupština, Republički izbori. Pa kad je, izvinite, ova zemlja od Republike, dakle, ova Srbija, Republika Srbije, od Republike kao federalna jedinica u sastavu SFRJ, postala Republika po obliku vladavine. Mi smo toliko neuki da smo čak hoteći da Kosovo zakujemo Ustav Srbije, to stavili u deskriptivni deo Ustava, a ne u normativan deo. Čak u deo Ustava koji nije strogo gledano, uopšte deo Ustava. Jer preambula je ono što prethodi, a ne ono što je u sastavu. Zato naziv Ustav ide posle preambula. Pa da li je moguće da naši pravnici na čelu sa tadašnjim predsednikom države, koji je doktor ustavnog prava, nisu mogli da smisle da ako su već to hteli, stave to u normativan, a ne u deskriptivan deo Ustava. Hvala ti. Eto, toliko. Hvala ti, Milene. Profesor, da li želite repliku na ovo pitanje?
Pa ne, više manje mislim da bi otvorilo jednu dugačku raspravu, a mi imamo ograničen prosto vremenski raspored. Hvala profesore. Hvala profesore, moramo znači i dalje da se razigravamo. I sada ćemo da krenemo od jednog... Ajde da krenemo na jedno drugo pitanje, možda je malo konkretnije. Pitanje je sada za Milana. Pa priča o članstvu Srbije u Evropskoj uniji. Uopšte je ujedinjenje Evrope kao jedna velika ideja, mnogi će reći najveći mirovni projekat u istoriji, posle kraja hladnog rata, posle toga i nakon sukoba u Jugoslaviji 90-ih godina, tome su zapravo težili svi narodi sa ovih geografskih prostora, uključujući i narod ove zemlje. Vlade ove zemlje posle 5. oktobra, sve do ove danas koju imamo, definisale su kao svoj prioritet članstvo Srbije u Evropskoj uniji, ali sticajem okolnosti to se prosto nije dogodilo. A umeđu vremenu i Evropska unija se po mnogo čemu promenila. Neke zemlje, odnosno Velika Britanija, je napustila Evropsku uniju. Je usrećila se. Evropska unija je danas u nešto složenijem stanju nego što je bila u momentu te velike ekspanzije. Postavlja se pitanje da li postoji politički apetit u okviru Evropske unije zaista za proširenje dalje, na Balkan. Ja sam imao priliku da sa jednim visokim zvaničnikom Evropske unije o tome razgovaram i on mi je vrlo otvoreno rekao, pa dok se ne promeni način odlučivanja u okviru Evropske unije, gde svaka članica ima veto, jako je teško zamisliti da bi Srbija ili neko sa Zapadnog Balkana mogao tu da bude primljen. Jako je teško zamisliti čak i da Švajcarska bude primljena u Evropsku uniju. Znate, oni imaju tamo neke referendume, pa može da se dogodi da dođe do blokade i paralize u evropskom odlučivanju. Elem, iskustvo Severne Makedonije, koja je dosta toga učinila da bi se kvalifikovala za neki brži napredak ka Evropskoj uniji, taj napredak nije postignut. Da li mislite, gospodine Protiću, da je propozicija o članstvu Srbije u Evropskoj uniji i dalje održiva propozicija i da li možda postoje neki alternativni metodi angažovanja sa Evropskom unijom koje ne bi podrazumevali članstvo koje ovoga trenutka ne deluje kao da je na stolu? Da, istine radi i treba da se kaže da je u Švajcarskoj održan referendum o pristupu Evropskoj uniji 92. godine, ako dobro pamtim, i naravno propao je. Ali to je zato što je Švajcarska uređenija i bogatija zemlja nego što su, osim Luksemburga i Republike Irske, sve druge članice Evropske unije. Moj odgovor proističe sasvim jasno iz onog što sam prethodno rekao. Po mom dubokom uverenju, Srbiji je potreban staratelj. Mi smo pokazali da ne umemo, ne možemo, nećemo da se uredimo sami. Promenili smo toliko vlasti i režima i opet smo neuređeni, haotični, poludivlji, primitivni, nasilni. Dakle, nama treba staratelj i to nam treba civilizovan staratelj. Nas treba staviti, nažalost, pod pojačani starateljski nadzor, kao besprizornu decu. Mi smo, pored toga, još i infantilni kao narod. Mi hoćemo sve i hoćemo odmah. Hoćemo i dobar život i Kosovo. Hoćemo i Ruse i nemačke automobile. Kao mala deca. Da li je Evropska unija izlaz za nas? Nisam siguran. I uopšte ne znam, nisam siguran da nama ima spas. Ako nam ima spas. Ako nam ima spas. Onda je to punopravno članstvo u Evropskoj uniji samo zbog toga što kogod, koja god je zemlja, koji god je narod ušao u Evropsku uniju, on je prosperirao. Svaki, neko više, neko manje. Ali svi su u Evropskoj uniji u boljem stanju nego što su bili pre nego što su u Evropsku uniju ušli. Da li je Evropska unija ideal? Nije, ali na ovom svetu nema ideala. Kažu da nas tamo na onom svetu čeka rajski vrt, ali niko se nije vratio da nam potvrdi da to postoji. Ako postoji, postoji na onom svetu. Na onom svetu postoje realne kategorije. Nemam ja nikakve iluzije u Evropskoj uniji, niti sam ja neki zaljubljenik.
Da sam Švajcarac ili da sam Norvežanin, da sam Islanđanin, verovatno bi imao skepsu prema Evropskoj uniji. Ali pošto živim u zemlji koja je ophrvana unutrašnjim problemima, onda je za nas jedini put spasenja da se tome pridružimo i da molimo Boga da oni ne propadnu i da budu dovoljno autoritativni, moćni i nama naklonjeni da nam pomognu da se dovedemo u red. I da parlament Srbije ne izgleda ovako kako izgleda danas. Da ulice Beograda ne izgledaju ovako kako izgledaju. Da ne jurimo, da hoćemo da bijemo i proganjamo one koji su drugačiji od nas, samo zato što su drugačiji. A kad neko proganja nas zato što smo drugačiji, onda se busamo u srpske grudi. To smo mi danas. Mrzimo sve što je drugačije. Ali ako mi dođemo, onda ćemo da pištimo ko Damljanov Zelenko i da vičemo nepravda, nepravda. Kad mi gazimo drugog, onda smo mi u pravu. Kad drugi gazi nas, onda tražimo međunarodnu pravdu. Prema tome, Evropska unija je za Srbiju jedini izlaz. Da li to može da se ispregovara? Ja mislim da bi vredelo pokušati. Više puta sam govorio o tome kako. Mnogi se sa mnom ne slažu. Ja nemam pretenziju da to svoje mišljenje namećem drugom. Ja uporno govorim da sam ja u jednini i da moje stavove drugi ne dele. Hvala, Milene. Duboko je poražavajuće ako mislimo da nam je potreban staratelj kao državi, jer u tom slučaju mi uopšte nemamo potrebu za državom. U tom slučaju mi... Nije daleko od istine. Nije daleko od istine. Kad je bila turska sila i gazila preko ovih teritorija, kad je bilo drugo vreme i drugi običaj, pa opet bilo je svega što ima i danas, od rđavoga života do rđavih upravljača, pa ipak su se ljudi opirali koliko su mogli, nekad više, nekad manje, ali prizivati staratelja, to na neki način znači, evo da sad malo izađemo u susret medijima, njima ako ne izađemo u susret propali smo, dakle da bude neka diskusija. Dakle, mi jednostavno rečeno onda ne treba uopšte da razgovaramo o državi, nego treba da kažemo da ovde se uvede jedan upravnik. Izvinite, profesore Lampar, izvinite, vi meni prvo da odgovorite šta je to država da bismo nastavili ovaj razgovor. U redu, samo Milene, ja sam moderator, prema tome pitanja možda da upućeš meni. Pa moramo da razjasnimo pojmove da bismo mogli da nastavimo da razgovarati. To ti je za repliku. Izvinjam se, profesore, nastavite. Pa ne, država je ovo što ste vi predstavljali kao ambasador. To je vaša definicija države. Hvala vera. Primali ste i platu. Hvala vera. To je definicija države. Moj profesore. Dobro, dakle, zabava me. Dakle, mi smo u tom smislu u jako teškom položaju. Ja mislim da smo na pragu ropstva, kako ono danas izgleda, i u tehnološkom i u bilo kom drugom slučaju, ali to ne znači da ljudi ne treba da se bore i to ne znači da ne treba da misle o svom narodu kao i o kolektivnom postojanju, ne individualnom samo, nego i kolektivnom. Postoje srpski nacionalni interesi i postoje srpska nacionalna prava. Oni se nalaze u različitom odnosu i u različitim stadijumima i o tome bi jedna odgovorna vlast ili politika i jedna opozicija i jedna javnost trebalo da vodi računa. Ja u tom smislu nemam nikakvih nedoumica. Hvala. Milene, da li želiš repliku? Da, pominjalo se da sam pitao šta je država. Da podsjetit ću, pošto čini mi se da profesor Lompar ne zna, postoji opšte prihvaćena definicija države omiljenog filozofa našeg predsednika Maksa Webera, koja kaže da je država teritorija, narod i vlast. Najjednostavnija i najtačnija definicija. Ona nema ni svoje pozitivno, ni svoje negativno određenje, to jest može da ima i jedno i drugo. To imati svoju državu po svaku cenu, makar ona bila i opresivna,
Makalona bila i autokratska. To je bolest koju smo mi kao narod preživeli još u prvoj polovini 19. veka i protiv takve države se bunili i protiv takve države dizali bune i ubijali svoje knezove i kraljeve zato što su uzurpirali vlast. Dakle, nije država vrednost po sebi. Država je vrednost ukoliko odgovara interesima građana. A pošto ova država ne odgovara interesima većine građana odavno, onda je potreba neko da dođe sa strane i da nas nauči kako se država uređuje u odnosu na interese građana. Hvala Milene. Da li želite, profesor, bilo kakvu repliku? U redu. I sad prelazimo na interesantnu temu. Ja verujem da ćemo ovde takođe naići na izvesna razmimoilaženja u okviru panela. Tema je pitanje Kosova i Metohije. Profesor Lompar, da li je i zbog čega, ako jeste, pitanje Kosova i Metohije ključno kada je reč o srpskom nacionalnom identitetu i da li je očuvanje tog identiteta jedna od neophodnosti, odnosno preduslova za opstanak države, potrebne ili ne, u budućnosti? I u skladu s vašim odgovorom, podpitanje je odmah da ga kažem, imajući u vidu ono što ćete reći, koje bi po vama trebalo biti rešenje kojim bi u ovom trenutku trebalo da težimo za ovo otvoreno pitanje? Kosovska tradicija je jedna od nekoliko žižnih tačaka srpskog kulturnog identiteta u mom viđenju stvari i u skladu sa činjenicama i iskustvom. Ona ima dugo trajanje u različitim državama. Vi znate da kod Knina ima Kosovo polje koje se zove Kosovo, dakle ono pokazuje da je taj narod nosio sa sobom jednu simboličku, kulturološku predstavu jako daleko u različitim okvirima, prilikama i sadržajima. I kad je bio u ropstvu, i kad je bio u nezavisnoj državi, i kad je bio u složenoj državi kakva je bila Jugoslavija. Prema tome, kosovska tradicija je nešto što definiše srpski kulturni identitet i ona kao takva je na neki način osa tog identiteta zajedno sa još nekoliko komponenti. Kad je reč sad, to je nešto što spada u kulturni identitet. Kad idemo na ovo što je vezano za državni ili politički moment, to je nešto što ulazi u sadašnje stanje. Ukoliko bismo se mi dobrovoljno odrekli Kosova i Metohije kao dela Srbije, mi bismo u mnogom sadržaju ugrozili, po mom mišljenju, i druge delove Srbije, zato što jednostavno rečeno bismo pokazali da i drugi delovi mogu da se odvoje, bilo na jedan ili na drugi način. U isto vreme mi bismo se na neki način suočili sa užasnom kulturnim poništavanjem naše tradicije na Kosovu i Metohiji. Dakle, vi biste imali problem da već dugi niz godina traju. Mislim da je u Kanadi počelo 2007. na jednom skupu kad je Kosovo sklonjeno iz srpske teritorije, a onda bi došlo do preimenovanja manastira. Oni bi postali deo neke hibridne nacije koja bi se tamo oblikovala. Ti procesi postoje, to je Milorad Dekmečić zvao sintetičkim nacijama, one postoje i na drugim delovima. Dakle, mi bismo ušli u proces kulturnog poništavanja koje bi došlo našom voljom. Moje mišljenje je da malo pre je dobro rečeno da smo se bunili, ali ja ne mislim u 19. veku da se ljudi bunili protiv države, nego su se bunili protiv vlasti, a to ipak nije isto i ja podržavam i sam koliko mogu se bunim protiv vlasti. Ja mislim, dakle, da preokret nastaje u današnjem odnosu ovde prema vlasti i njenoj politici, a da ugrožavanje teritorijalne celine Srbije neće ništa pomoći ni civilizacijskom zaostajanju, niti će pomoći
bilo kakvom obliku državnog potvrđivanja. Hvala profesore. Milene? Nažalost, mnogo puta sam rekao i teško mi je da to svaki put ponavljam, jer ne kažem to radosno, naprotiv. Kosovo je za Srbiju izgubljeno. Izgubljeno pogubnom politikom Brozovom i još pogubnijom politikom Miloševića. I nije izgubljeno dobrovoljno, nažalost, izgubljeno je u ratu. I potpisom na taj takozvani vojno-tehnički sporazum u Kumanovu. Inače, zanimljivo pitanje za Vuka bi bilo zašto se to zove vojno-tehnički sporazum, a ne zove se akt o kapitulaciji, kad po svom sadržaju mnogo više odgovara akt o kapitulaciji, nego što liči na bilo kakav sporazum dve strane. To je jedno. Drugo, niko nama mit, legendu, uspomenu, sećanje, tradiciju ne može da oduzme osim nas samih. Prosečan Srbin ili prosečna Srpkinja ne može da nabroji tri manastira na Kosovu. Pomenuh stih, iskopaše ti oči lepa sliku. A gde je ta freska? Čija je to freska? U kojoj crkvi se ona nalazi? I ko je autor te predivne pesme Simonida? Prosečan Srbi nema pojma i ne interesuje. Nažalost, ne interesuje. Mi smo već, nažalost, svoj identitet u Makedoniji izgubili, o tome sam pisao. I danas se srpski manastiri i Markov manastir i Staro Nagoričino i Dušanov most u Skoplju i spomenik na Zebrnjaku koji su Bugari srušili 1941. i nikad nije obnovljen i Kajmakčalan, sve je to zaboravljeno, izbrisano i predano Makedoncima i danas se UNESCO uvode kao makedonski spomenici kulture i mi nikad prstom nismo mrdnuli da to promenimo. Nikad smo priznavali Makedoniju ni svojim autoritetom u međunarodnim organizacijama. U ovom proglasu, čiji su potpisnici moji večerašnji sagovornici, govori se o reintegraciji Kosova ja u ustavno-pravni... Aj, niste, izvinite. Izvinite. Ja jesam. Govori se o reintegraciji. Ja sam kao neki priučeni istoričar, mnogi to osporavaju, ali zaista ne znam u kom to periodu novije srpske istorije Kosovo bilo integrisano u Srbiju, pa da sad treba da bude reintegrisano. Od 13. do 14. godine za to kratko vreme mira tamo je vladala vojna uprava. Posle Prvog svetskog rata Jugoslavija i Kraljevina Srba, Hrvata i Slovenaca i Kraljevina Jugoslavija bile su organizovane u banovine, prvo 22, pa posle 9. Nisu postojali ni Srbija ni Kosovo. U Drugom svetskom ratu većina Kosova je bila pod talijanskom okupacijom, Srbija pod Nemačkom. Posle Drugog svetskog rata nećemo valjda govoriti o integraciji Kosova u Srbiju, kad je ono prvo bilo autonomna oblast, pa onda autonomna pokrajina, pa na kraju konstitutivni element federacije. Dakle, ja ne znam gde je i ko je smislio tu glupost sa reintegracijom, taj očigledno o srpskoj istoriji ne zna ništa. Tako da, kad se uzmu svi ti elementi zajedno, onda nema drugog zaključka nego da je to, nažalost, kao što smo izgubili Makedoniju, i za njom jednu suzu nismo kanuli. A tamo su naši preci ginuli, nisu na Kosovo. Mi smo Kosovo 12. godine uzeli maltene bez ispaljenog metka. Naši su pradedovi ginuli na Kumanovu u desetinama hiljada. Na Bregalnici u desetinama hiljada. Kod Bitolja u desetinama hiljada. U proboju Solonskog fronta u stotinama hiljada. Tamošnja je zemlja natopljena srpskom krvi i srpskim grobovima. I za to ne dajemo pol lule duvana. A ovamo se busamo u grudi i ne damo kosu. Pa izvinite, molim vas, ako ima licemerija, što je mnogo, mnogo je. Hvala Milane. Hvala Milane. Dobra ideja. Ukoliko dođe do neke inicijative o reintegraciji Makedonije. Ja verujem da ima smisla razmisliti posle ovoga što si rekao. Nije da
nije da mi neke stvari nisu krenule da prolaze kroz glavu. Profesore, da li... Pa samo bih rekao da je u sastav Kosovsko vilajeta ulazilo iz Skoplje i da je to bilo po podeli u Balkanskim ratovima deo Kosovskog vilajeta. I drugo bih kazao da su granice Srbije definisane Londonskim ugovorom i koliko mi se čini, tad je Kosovo ušlo u sastav međunarodno priznate srpske države. Kao i Makedonija. Da, da, Makedonija da, ali... Ali pre će biti, izvinite, moram malo da vas pomenem, niste mnogo pogrešili, ali pre će biti Bukureškim mirom, jer su tad definitivno ustanovljene granice na Balkanu posle drugog Balkanskog rata. Hvala. Da, da, ali posle prvog je bio Londonski ugovor, Edward Grey je bio ministar britanski spoljnih poslova, samim tim, dakle, Kosovo je bilo u sastavu srpske države, a srpska država... Ali nije bilo integrisan. Pa se zavisi šta podrazumavamo pod integrisanim. To sad možemo da se... Ono je bilo deo međunarodno priznatog poretka srpske države. Sa vojnom upravom. Da, pa dobro, to je, ne treba brkati unutrašnji poredak sa državnim statusom. To su sve stvari. Izvinite, molim vas. Kaže se, citiram... A to njima, kažete... Pa njima, njima govorim, ali njima sam utisak da ih mi branim. Ne, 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 ja samo branim Kosovo, inače ne njih da branim, tamo posla. Pošto je ovo tema koja očigledno jako zanima i goste, a i mislim da smo razvili dobru diskusiju, postavit ću vam jedno podpitanje za Milana, pošto je govorio i u javnosti vezano za članstvo Kosova, eventualno potencijalno članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama. Danas, kao posledica i Kumanovskog vojno-tehničkog sporazuma, ali i rezolucije 1244, kasnije i savjetodavnog mišljenja Međunarodnog suda pravde. Situacija je da prijem Kosova u članstvo u Ujedinjenim nacijama može biti ostvaren samo ukoliko se Srbija sa takvim nečim složi. Razlozi su geopolitičke prirode, Rusija i Kina kao stalne članice Saveta bezbednosti, trenutno bar takav stav imaju, govore da ono što je za Beograd prihvatljivo, prihvatljivo i za njih, nije moguće ostvariti članstvo u Ujedinjenim nacijama po povelji Ujedinjenih nacija bez prvog koraka koji je zapravo preporuka Saveta bezbednosti. Tu imamo pravo veta Rusije i Kine. U ovom trenutku članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama, drugim rečima, je ipak u rukama Srbije. Zbog čega mislite, Milane, da bi takav ustupak trebalo učiniti imajući u vidu sve ovo što ste ranije rekli i da li mislite da bi takav ustupak učinjen od strane ovog režima, a ovaj režim koji imamo u Beogradu je danas realnost, da li bi taj gest režima Aleksandra Vučića po vama doneo bilo kakav boljitak na ovim prostorima gde živimo? Prvo moram da kažem da ako Srbiji i srpske interese brani KGB-ovska Rusija i komunistička Kina, onda je srpstvo na dnu. Tako je! I to onom Gogoljevom dnu. O, izvinite, Gorkom. Maksima Gorkog na dnu. Ovo je istina, molim vas. To je jedna stvar. Druga stvar, ne mislim da ovaj režim sposoban da išta uradi pametno i korisno za ovu zemlju. Tako ni ovo. Pre toga, pre nego što kažem na kraju to što imam da kažem, eto i tu se vidi naše neznanje. Mi smo, braneći tu poziciju pred Međunarodnim sudom u Hagu, osporavali deklaraciju nezavisnosti. Jasno je bilo da je to legitimitet deklaracije o nezavisnosti Kosova. Pogrešno. Umesto da smo osporavali legitimitet autora deklaracije nezavisnosti. Ja sam tad to govorio pametnjakovićima koji su predvodili taj pravni tim, niti su razumeli poentu, a onda su, kad su najzad razumeli, uplašili se. Išli su utabanom stazom sa 2000 strana srpske istorije na Kosovu, koje je apsolutno irelevantno za pitanje koje je postavljeno pred sudom. Dakle, onda kad treba da pokažemo da nešto znamo, ne kažem da bi bilo drugačije, ne kažem, ali bi se bar sud malo namučio.
Bar bismo mu ga malo naterali da mučne glavom i da nađe obrazloženje, ne tako jednostavno kao što je ovo koje je našo. Na izved, članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama je kapric. Kapric kosovski, kapric naš, kapric međunarodne zajednice. To nije nikakva politika. Da li će oni tamo da sede na nekoj stolici, to važno za Kurtija. I već ne znam ko će tamo da im bude ambasador, da se i oni tu, da izvinite, naguze zajedno sa svim ovim drugim zemljama. To nije nikakva politika. Ako bismo u pregovorima za to mogli da dobijemo jednovremeno punopravno članstvo u Evropskoj uniji i pokušali da se uvatimo za tu slamku spasa i da ovu zemlju i ovaj narod pokušamo da produžimo trajanje u budućnosti, ja mislim da bi vredelo. Ne naturam to nikome, ne mislim da ja o tome treba da odlučim, ali mislim da bi ovaj narod trebalo malo da razmisli i da mu se pruži prilika da izabere, pošto izabere, tako će mu biti. Hvala Milene. Iskoristit ću ovu priliku da i ja napravim jednu observaciju prema što pitam profesora da li on ima repliku, pa da onda pređemo na sledeće pitanje. A to je da jako je teško pregovarati u smislu hoćete da vam damo to, odnosno da uđu, da ostvare taj kapric, da uđu u Ujedinjene nacije, ali vi zato nama dajte članstvo u Evropskoj uniji. Nemojte zaboraviti da blokira članstvo u članstvo Kosova u Ujedinjenim nacijama blokiraju Rusija i Kina. Ma to ne ga oni rešavaju. Da, ali samo da kažem, kada biste ponudili nekoj trećoj strani, dajte tante za kukuriku, hajde da menjamo ovo za ono. Tada bi Rusija i Kina vrlo verovatno rekla, pa čekajte, pa nećete vi da trgujete pa što to do sad nisu uradili? Pa mi mogu to i sada uraditi. Pa zbog toga što niko nije se usudio da pokuša da jednu vrstu takve trgovine napravi. Kako ti znaš da niko nije pokušao da trguje s Rusima u tome da oni puste Kosovo i jedu cakla njima duša za Kosovo? Mislim da se tako nešto do sada niko pa to nije. Mi ne znamo šta je usudio. A naše je da pokušamo, ja ne kažem da ćemo da uspemo. Ja samo kažem da je naše da pokušamo. Pa nek blokiraju Rusije i Kina. To bi bilo instantni prekid spremnosti Rusije i Kine da kažu, pa mi ćemo uraditi sve što od nas Beograd to bude tražio. Ako Beograd hoće da trguje ruskim glasom i kineskim glasom, to neće baš tako lako da ide. Trgovat ćemo mi našim glasom. Ne znaš članstvo u Evropskoj uniji. Pa nek izvole, nek trguje, to mogu i sada rade. Hvala. Šta ih sprečava sad to da rade? Ali sad ću da dam šansu profesoru da ima repliku, ako ima, ako ne... Imam da kažem samo da bi saglasnost Srbije da se Kosovo i Metohija, odnosno kako to zove danas Kosovo u međunarodnim terminologiji, postane član Ujedinjenih nacija, značila da se naknadno autorizuje da je priznaje da je NATO bombardovanje 1999. godine bilo opravdano i da je ono bilo jedan akt koji je zaslužuje da bude naknadno autorizovan. To je za mene apsolutno neprihvatljivo. Pa već je autorizovano rezolucijom 1244. Hvala. Preći sada na pretposlednje pitanje. Poslednje je vrlo kratko, ali pretposlednje pitanje će biti... Preskočit ćemo onaj deo intelektualcima, pošto ste se dotakli teme intelektualca, ali postavit ću vam sad jedno hipotetičko pitanje i prvo ide profesoru Lomparu. Kada biste mogli da vratite vreme unazad i posmatrate događaje u ovoj zemlji u 21. veku, dakle samo u poslednjih 22 godine, od 2000. godine do danas. I ako biste bili u situaciji da jednu stvar promenite, jednu odluku državnog vrha Srbije u poslednje 22 godine, ili odluku nekog bitnog činioca na srpskoj političkoj sceni u poslednje 22 godine, koja bi to bila odluka? To je dosta teško pitanje jer ima odluka koje pripadaju jednoj ili drugoj sferi, političkoj ili moralnoj ili državnoj ili pravnoj. Da, znam, ali sad kad birate, vi u stvari birate i područje koje vas lično pogađa, a onda se podudarnost teže pronalazi. Ali ja nemam nedoumica, izručenje Slobodana Miloševića.
To je odluka koju ja osuđujem, iako sam 90. godina bio u opoziciji prema tom režimu i pre 9. marta. Hvala mnogo, profesore. Isto pitanje, odstvari odgovor i šansa da se, da se kaže... Da sam imao 100 puta šansa da ga isporučim Haškom tribunalu, isporučim. 100 puta. Zato što je toliko ljudi odveo u smrt. A ja o njemu da vodim reč. Molim vas, gospodine. Pa izađite napolje. Molim vas. Pa izađite napolje. Milene, molim vas, nastavite. A ako bi mogao nešto da promenim, promenio bi jednu stvar. A to je da Zoran Đinđić ne pogine. Ne zato što... Nisam bio njegov istomišljen. Nismo bili čak ni mnogo bliski. Različite smo bili prirode, karakteri, mnogi pogledi su nam bili različiti. Nekad smo divno sarađivali, nekad smo imali i nesporazum. Ali on je ubijen zbog svojih najboljih osobina, ne zbog svojih najgorih. I ostaje meni za ceo moj život trauma i griža savesti što je on poginuo, a ja sam živ. Hvala Milane. I sad je poslednje pitanje na koje opet bih molio da odgovorite prvi vi, a posle toga profesor Lampar. Zamislite drugu hipotetičku situaciju. Drugi krug je predsedničkih izbora u Srbiji. I sticajem okolnosti u drugom krugu našli su se Aleksandar Vučić i profesor Milo Lampar. I istraživanje pokazuju da je situacija vrlo, vrlo, vrlo blizu. I izbori su sutra i moje pitanje za vas, Milene, je kako bi na tim izborima glasali? Vrlo jednostavan moj odgovor. Prvo moram da kažem da sam ja protivnik direktnog izbora predsednika, bio i onomad i danas. Ali, ako bi se našao u takvoj situaciji i profesor Lompar dao reč i garantovao da će Srbija biti demokratska i da će demokratski princip biti iznad svakog drugog, uključujući i nacional, glasao bi za njega. Profesore, vama ide slično pitanje s tim što je drugi krug predsjedničkih izbora i kandidati su Aleksandar Vučić i dr. Milan Svetoprotić. Vuk nije objasnio da je ideja bila da mi to napišemo nezavisno jedan od drugoga, da ne bismo znali, ovako sam ja u poziciji da moram da se odredim prema nečemu što je već rečeno. Ali razlog, izvinite, razlog zbog toga je bio, pošto Milanu nije jednostavno... Da, da, razlog je opravljen, svakom tom razlog je opravljen. Znači, ideja je bila se konvertiraju odgovori, ali evo sad imate bolju priliku. Ja bi naravno glasao za Milana Svetoprotića, to se podrazumeva. Ali sa malo drugčijim obrazloženjem. Milan Svetoprotić, i videli smo i danas, misli u mnogo čemu potpuno suprotno od mene. Ali on, i kad bi bio predsjednik države, ne bi mogao da to što misli sprovede, jer on nema tu monstruoznu stranku, tu unutrašnju organizaciju kojom sadašnji predsjednik može da drži u stanju apsolutne nenormalnosti čitavu ovu zemlju. Prema tome, to bi bio dovoljan korektiv da mora da se uskladi sa drugim činiocima i da se teži jednoj vrsti, i tu se potpuno slažem, demokratske usaglašenosti u normalnom političko-parlamentarnom životu. Hvala. Mogu da zaključim da ipak ima nade. Izvinite, kad bi bilo između Vuka i Vučića, uvek ćemo da glasamo za ono koji je naš drug. Pa dobro, dobit ćete priliku. Ne sumnjam, ne sumnjam. Zato sam to i rekao.
Ostalo nam je još desetak minuta, nešto manje vremena nego što smo planirali, da pružimo priliku u publici da postave pitanja. Želim da ostane ova diskusija na nivou na kome smo je imali i do sada, koliko god bila sučeljena ta mišljenja. Ovo, inače, zaključak na poslednje pitanje je bio dobar. Ko se ne bude pridržavao tih pravila, ne samo da ćemo biti isključen mikrofon u stilu aktuelnog predsednika Narodne skupštine, već želim da vas upozorim, ovde je ekipa iz Skupštine Narodne stranke i ne bi se ja sa njima konfrontirao. Šalu na stranu, izvolite, gospodine, vidio sam vašu ruku prvo. Dobro veče, ja sam Vojin Rakić, direktor Centra za bioetičke studije i predsednik pokreta Novi 6. oktobar. Imam druge funkcije, da vas ne zamaram time. Imam ja dva pitanja. Prvo... Ali neka budu kratka. Bliže ustima, jo. Aha. Dobro. Znači, prvo pitanje za gospodina Lompara, zato što Milana Protića znam 15. godine i znam šta je odgovor na to pitanje. Ovo je. Koliko godina, moje vojine? 15 godina. Pa jedno 25. Ali dobro. A, dobro, nisam htio da te kompromitim. Ne, šalim se. Ovako. Ruska država, autokratska, carska Rusija, kasnije Sovjetski savez, sada ova Rusija, znači sve te Rusije, uključujući Sovjetski savez, bile su tradicionalno u sukobu sa ruskom kulturom. Znači, Dostojevski je bio prognan u Sibir, falš, streljanja su mu priređivana bila, znamo šta se dogodilo sa Ljermontovom, Tolstoj je bio aristokrata, pa nisu mogli da ga oteraju u Sibir, ali su ga zato ekskomunicirali iz crkve, znamo za Solženjicina, za Saharova, Ljermontova i tako dalje i tako dalje. Pitanje je, ako treba da biramo između ruske države i ruske kulture, šta predlažete, šta da biramo? To je prvo pitanje. A drugo pitanje za obojicu, pre svega za Milana Protića, jer je on to pokrenuo, otkud ti, Milane, ideja uopšte da Evropska unija i NATO, da i to dodam, da im uopšte pada na pamet da Srbiju prime u svoje redove, da još jednog Orbana, samo mnogo goreg od Orbana, plus populaciju koja podržava većinski takvog čoveka, da ovakvu zemlju uvede u svoje redove i da parališe i Evropsku uniju i NATO. Kao da su Evropska unija i NATO brod ludaka koji bi na tako nešto pristali. Kao da hvala vam, Vojne. Hvala vam, Vojne. Daću priliku prvo profesoru Lomparu da govori, a posle toga Milanu Svetopratiću. Kad je reč o ovom pitanju između ruske države i ruske kulture, ja nisam dobra adresa za to. Za to je kolektivni zapad odlična adresa, jer on je sankcionisao rusku kulturu zbog ruske države. Hvala, profesore. Izvoli, Milane. To nije tačno. To nije tačno. Molim vas, nemojte. Ali nezavisno od toga, ja ću uvek da ostanem zaljubljen u Puškinovu "Ja vas ljublju". Najlepšu ljubavnu pesmu ikada ispevam. Da, možda si ti, Vojine, u pravu. Ovo što sam ja predložio, to je očajnički potez i nisam mislio na ovu aktualnu vlast. Mislio sam u načelu šta bi za Srbiju bilo dobro. Ja se neodavno ne bavim dnevnom politikom. Ono što mislim o ovom režimu, to sam mnogo puta rekao i o njegovom prvom čoveku. Ja sam to predlagao samo kao moguće rešenje u nekim malo drugačijim političkim okolnostima nego što su ove u kojima se danas nalazi. Nažalost. Hvala, Milane. I još jedno pitanje. Izvolite. Ja sam Branislav Miletić. Bivši sam major Vojske Srbije. Učestvovao sam u borbenim dejstvima na Kosovu 1999. godine i poslednje 2,5 godine sam proveo u Ukrajini
kao monitor organizacije OEBS, znači poslednje 2,5 godine sam bio u Donjecku i Kramatorsku. Sve sam ovo rekao zato što imam jedno pitanje da bi profesoru Protiću bilo jasno šta ga pitam. Kada bismo primenili vašu matricu odlučivanja, šta mislite, kako bismo odlučili da se ponašamo u 1914. godine kada su nam Austrijanci dali ultimatum, kako bismo postupili kao država i kao narod da smo 27. da li bismo 25. marta potpisali ono i da li bi se 27. marta 1941. godine desilo ono što se desilo, i šta mislite da smo primenili vašu, odnosno oni koji su donosili odluke, da li bismo 1948. Staljinu rekli ne, da smo primenili vašu matricu odlučivanja? Hvala vam puno. Izvolim, Milene. Očigledno vam istorija nije jača strana. Prvo, na ultimatum austrijski 1914. godine vlada Kraljevine Srbije odgovorila pozitivno apsolutno na sve. Sve na jednu tačku. Pa nije tačno. To je jedna priča koja se vuče kroz našu amatersku, naše amatersko poznavanje istorije. Nije tačno, a to znam iz prve ruke, jer je moj pradeda pisao taj odgovor. Pašić tad nije bio u Beogradu, bila je raspuštena skupština, raspisan izbor, i Pašić je bio u kampanji negde u Južnoj Srbiji. I zastupnik predsednika vlade je bio Stojan Protić, i on je pozvao Lazu Pačua i njih dvojica su sastavili taj odgovor. Dakle, na sve smo pristali. Sve smo učinili da rat izbegne. Tačka broj 1. Tačka broj 2. Danas znamo, opet sam nešto malo u tome imao udela, da puč 27. marta su pripremili Englezi od početka do kraja. I da ljudi, nažalost, koji su ga izveli su bili britanski plaćenici. Drugo je pitanje što su građani Srbije, narod Srbije u to vreme bio zadojen antinemačkim raspoloženjem i malo je trebalo da se ta žiška upali i da odemo u katastrofu, koja nam je donela i NDH 10. aprila i pogrom nad Srbima 1941. i 1942. u toj nezavisnoj državi Hrvatskoj. Naizad 1948. pa nije Tito rekao ne Staljin, izvinite gospodine, nego je Staljin rekao ne Titu. Jer je rezolucija Informbiroa, akt koji je doneo Informbiro i isključio iz svoga sastava Komunističku partiju Jugoslavije. Pa je Tito pisao pismo Informbiro, tražeći da se to ukine i da je on dobar komunista i da je odan Sovjetskom savezu i da ništa od tih optužbi za revizionizam nije tačno. Dakle, nije Tito rekao ne. Opet jedna, i tipično za nas, izvrstanje istorijskih činjenica u našu korist. Eto, to su moji odgovori. Hvala, Milane. Ako ne verujete, uzmite, pročitajte odgovor na ultimatum 14. godine, pa ćete vidjeti šta tu piše. Sigurno ga nikad niste videli. Hvala, Milane. A profesore Lompar, da li biste vi možda imali repliku na ovo što je sad odgovorio Milan? Sad ste me zaskočili, nije bilo meni ovo. Ne bih. Ništa. Izvolite, posljednje pitanje, gospodin dole u košuli, izvolite. Ali neka bude kratko i ovo je posljednje. A, izvinite, a gospodin prvi se tamo javio, oprostit ćete. Oprostit ćete. Izvolite. Dobro večer svima. Dobro večer. Ja sam Usković Miloš iz Niša, dolazim, poznati sam kao vlasnik profila, pseudoprofila na Twitteru, samo Deo. I imam jedno pitanje. Samo Deo. Mi Twitteraši znamo dobro ko je samo Deo. Izvolite. Da, neću da dužim, pozdravio bih profesora Lompara, ali imam jedno pitanje za Milana St. Protića.
Gospodine Milane, ako je to Kosovo stvarno dato i nije naše, zašto nam nude neke pare za to i nude nam takođe ubrzan ulazak u Evropsku uniju? Zbog čega i kako mi to možemo da prodamo nešto što nije naše? Hvala vam. Hvala, izvoli Milane. Ma to je jedna, izvinite što ću da vam kažem, jeftina igra reči. Prvo, ja nisam rekao da smo mi kom išto dali, ja sam rekao da je to izgubio. Ovo je pitanje formalizacije tog odbitka. I pošto je to jedan kapric do kog je stalo međunarodnoj zajednici, koje nije moglo da istera onda kad je bilo u prilici, jer je bila opterećena odgovornosti za bombardovanje, onda se upetljala u to do dana današnjeg i sad traži neki izlaz da se to formalizuje. Opet ako primenimo onu definiciju Weberovu o državi, jasno će vam biti šta je na Kosovu, jedino sporno može da bude ovo stanje na severu, jer tu nema suverene vlasti Prištine, nego je to jedan interregnum u kom po svemu sudeći glavnu reč vode kriminalci, ali nije u okviru onog one suverene vlasti koju Priština ima nad ostalim delom Kosova. Je li to dovoljno jasno? Jedno je pitanje suštinsko, drugo je pitanje formalno. Mi često te dve stvari brka. Hvala Milene. Hvala profesore Lompar. I hvala svima vama što ste bili večera sa nama. Meni je bila velika čast da budem deo ove debate. Ja se nadam da će ovakvih debati u budućnosti biti mnogo više u Srbiji. Da li će biti neophodno da dođe i do nekih promena političkih pre nego što ovo postane norma, verovatno da da, ali meni je ovaj razgovor ulio nadu koliko god su bila suprotstavljena ova mišljenja. Mislim da nije nikakva tajna da mi je jedno od ova dva mišljenja bilo kud i kamo bliže. Nadam se da sam uspeo da održim intelektualnu ekvidistancu kao domaćin i kao glavni i odgovorni urednik Horizonsa. Nadam se da ste uživali. Sledeći gost Cirsta bit će jedan veliki gost iz inostranstva, ne želimo još da vam otkrivamo njegovo ime, ali verujem da će biti veliko iznenađenje, dobit ćete pozivnice. Nastavljamo sa radom kao Cirst, nastavljamo sa časopisom Horizons, pratite Horizons, pratite Cirst i glasamo za Narodnu stranku. Dogodine u Cirstu!